Gladna sam. Moram da idem do frižidera. Prazan je! Moram da idem u kupovinu. Jaja su zdrava. Jedno jaje snagu daje. Sladoled je ukusan. Da ga čovjek pojede. Flaša kokte jako ušićuje žeđ. Kolač je dobar. Šlag je ukusan. Špagete su dobre. To je moje omiljeno jelo. Sjetila sam se, nemam šampon kući, pogledat ću da li ima u marketu šampone. Ima i to jako jeftino. I moj blender se pokvario, mogu kupiti ovaj novi. Koliko sve ovo košta? 1000 dinara. Baš je skupo, ali vredi, ako je ukusno. Dobro, doviđenja. Otvorit ću frižider da sve mogu lijepo da postavim i ješću ono što mi je najukusnije. Ali sada ću prvo staviti u zamrzivač. Da se ohladi da mogu da ga jedem kasnije. Onda špagete ću staviti u frižider. I šlag također. Izvadit ću ovaj fini ukusan kolač. I kokta je dobra. Ovo mogu ostaviti isto u frižideru, pošto ima baš puno mesta. Također i ovo. I jaja ću staviti ovdje. Hvala što ste došli i što ste gledali ovo. Ako vam se svidio video, kliknite like.